ova devojčica neće da pokaže svoje lice nikome u školi. Svi se pitaju zašto. Da li je ona neko čudovište ili je možda neki super heroj? To niko ne zna, ali ćemo sada saznati. Ovo je njen prvi dan škole, ljudi, možete da vidite. Ona je bukvalno došla u školu s ovom kutijom od kartona na glavi. Izgleda bukvalno kao da je iz Minecrafta, ali čekaj, šta se ovdje dešava? Izgleda da njeni drugari iz razreda da je zezaju. Čekaj, ona govori da je čuna, ali učiteljica to zabranjuje. Tako je, učiteljica, ona nije uopšte cool, šta? Mislim, okej, malo je čuno što ona nosi neku kutiju na glavi, ali ljudi, ne treba da zezate nikoga. Ali ajde da vidimo šta će se ovdje desiti. Ona bukvalno vidi kroz ove male rupice, ljudi, mi možemo da vidimo kako ona vidi svet, ali izgleda da je svi zezaju. Wow, zašto? Šta ona krije ispod te kutije? Učiteljica priča sa nekim, ljudi, pa znam, ovo je zapravo otac, a tema jeste devojčica sa kutijom na glavi. Ona sigurno pita ono što sve nas zanima. Zašto tvoja ćerka nosi kutiju na glavi? Ljudi, šta ona ima tu? Neke ožiljke, možda ovako preko celog lica, možda ima neki smešan jezik ili su joj oči ukoso, ko zna. Ali ajde čujemo o čemu oni to pričaju. Učiteljica govori da će morati da izbace iz škole, ali zašto? Zato što je sva druga deca zezaju i ne prate nastavu. O ne, ljudi. Ovo je baš tužno. Se ovo stvarno dešava. Izbacit će iz škole samo zato što je ona čuna. Pa to nije uopšte okej. Čekaj, ovaj otac je rekao da ćemo saznati zašto ona nosi kutiju. Wow. Hajde da saznamo, ljudi, gledajte pažljivo šta će se sada dogoditi. Sad ćemo se vratimo u prošlost. Evo je ona. Ona je sigurno ova najniža, ljudi, da. Ali jednog dana se nešto dogodilo. Ona je upoznala dečka koji se zvao Aleksa. Od tog trenutka on se njoj jako svideo, šta? Napravilo mu je malu narukvicu sa njegovim imenom. Njene drugarice su je ubedile da ona da tu narukvicu Aleksi i da mu prizna da joj se sviđa. Šta se onda dogodilo, ljudi? Ćao, ja sam Aleksa, ti mi se sviđaš. Ali ljudi, ne. Izgleda da ga njegovi drugari zezaju. Šta će se dogoditi? On je rekao da je ona ružna. Ne! Koliko je ovo bezobrazno, ona se toliko, ljudi, potrudila da napravi narukvicu, pa ovo nije uopšte lepo. Ona je bila toliko uvređena, njeno srce je bilo toliko povređeno zbog ovoga, da je ona pokrila sva ogledala i sakrila je svoje lice. Ljudi, pa možda zato ona nosi tu kutiju sve ovo vreme. Šta će se desiti do kraja ove priče? Hoćemo saznati da li je baš zbog toga, zato što ona misli da nije lepa. Učiteljica je rekla da će se postarati da ona ipak nekako nastavi da ide u školu. Mi smo sad u njenoj sobi i ona je skinula kutiju sa glave. Ja ne mogu da verujem. Čekaj, šta ona radi? To je ona i nema kutiju. Šta se dešava? Ljudi, izgleda da ona piše nešto na internetu. Ona pravi internet dnevnik i deli ga sa strancima i govori kako su je zezali u školi. O ne, ali mene zapravo zanima kako ona sada izgleda. Onu priču koju smo vidjeli, to se desilo sigurno pre puno godina. Znači da ona ne izgleda više tako, ljudi. Šta? Ljudi, pogledajte ovo, ja ne mogu da verujem. Pa njeno celo ogledalo je prekriveno sa ovom trakom. Nije smešno, neću se smijem, čoveče. Ona zapravo toliko ne voli svoje lice da je odlučila da prekrije celo ogledalo. Šta? Ljudi, mi moramo da vidimo kako ona zapravo izgleda. I čekaj sekund, je li ona to uzela masku da nosi i kad je kod kući sama? Ljudi, ona stvarno toliko ne voli svoje lice da se ona sakriva i od sebe. Ne mogu da verujem, šta? Ljudi, vidi moje oči. Odlučio sam da nastaviš da ideš u školu. A ona odgovara, šta? Tata, molim te, mene sva deca u školi zezaju, ljudi, to je zapravo baš tužno. Ona ne želi da ide u školu, želi da bude školovana kod kuće. Mene samo zanima da li je ona zapravo ružna toliko koliko misli, šta se ovdje dešava. Evo neki dečaci koji idu u školu, šta oni rade? O ne, hoće oni sad nju zezati. Ljudi, ovo nije uopšte okej. Vidite, on njoj kuca. A koji je tvoj problem, čovječe? Ovakvi ljudi stvarno postoje. Skini tu kapu. I mene zanima. Hoće skinuti kapu sada, ljudi. Inače ću ti prosuti vodu na glavu. Wow. Ćemo saznati kako ona zapravo izgleda. Ali uleteo je neki dečak da je spasi, molim. I on ima kacigu na glavi. Jel on je neki drug ili brat? Zašto i on sad ima kacigu na glavi? Skini kutiju, inače dobiješ vodu. I prolio je vodu po glavi. Skinuo je! Ne mogu da verujem, sad ćemo je vidjeti. Ajde. A ona kaže, ne, ja sam ružna i otrčala je. A ne, nismo vidjeli, ljudi, ovako malo nam je falilo, moramo je vidjeti lice. Čekaj, evo je opet ova bezobrazna devojčica. Ajde, čoveče, ostavi nas na miru. Opet je zeza. Kaže, ajde da se boksujemo, zato što boks znači kutija na engleskom. Ali kaže da je kupila neki poklon. Ljudi, šta je ona kupila? Možda ona nije toliko loša osoba ako je kupila poklon, mislim, to rade dobri ljudi. Čekaj, šta? Ne!
tako bezobrazna, ljudi. Ona je njoj zalepila bukvalno onu nalepnicu za poštu na njenu kutiju. Ljudi, devojka je toliko bezobrazna, ja se s njom ne bi družio, nema šanse. Jaj, baš mi žao. I vidite, svi joj se smeju, ne mogu da verujem. Još jedan dan škole gde su je svi smevali. A on nije uopšte okej. Od dvojica se tuku, ovaj dečak sa kacigom. Se on tuče zbog nje. Kaže, skloni kutiju, inače ću ga prebiti. Ne, pa mora skloniti sada kutiju. Inače će ovaj dečak dobiti batina. Ljudi, ćemo saznati konačno kako ona izgleda. Ajde, molim te. Jeste primetili ovo? On zapravo nosi ovu narukvicu koju je ona njemu dala pre svih onih godina. To znači da je to isti dečak koji je zapravo pokrenuo sve ovo. On je zapravo došao da joj se izvini za ono što je rekao svih onih godina. Ali čekaj, šta će se desiti? Hoće ona prestati da nosi sada kutiju? Molim te, ne, prestani da nosiš kutiju. Želeo sam da ti kažem izvini. Da ti kažem iskreno, ono što sam rekao zato što bi me tada drugari zezali da sam ti rekao i da se ti meni sviđaš. I ona se zapravo njemu sviđala. Ona je nosila tu kutiju sve vreme misleći da je ružna, to je tako loše. Sam je baš žao ove devojke, pogotovo zato što je ona dosta lepa, a nju svi zezaju. Tako nije okej. Čekaj, rekao je da je doneo neki poklon. Šta, doneo je još jednu kutiju? Zašto si je doneo još jednu kutiju? Da bi nastavila da nosi kutiju na svojoj glavi, za nije poenta da skine. Ali čekaj, čekaj sekund, ovo je tako slatko, ljudi. On je zapravo napravio novu kutiju sa leptirićima zato što je onaj bezobraznik dečak prolio vodu na njenu staru kutiju. Ajde da vidimo, ona je postavila sliku sebe na internetu. Ajde da vidimo šta će reći. Ej, pa njeni drugari sa interneta i govore da ona zapravo baš lepa. Molim te, promeni mišljenje i prestani da nosiš tu kutiju. Evo, skinula je kutiju i plače. Molim te, nemoj nositi više kutiju. O ne, ovo ga je njen otac opet. Mora da mu je baš teško. On ju zove Leptirić. Vjerojatno je zato onaj dečak oblepio kutiju sa leptirićima. Da vidimo šta će se desiti. Molim te mi reci da je prestala da nosi kutiju u školu. Molim te. Ajde ljudi, ako jeste, ostavite like i subscribe za nju. Ljudi, ne mogu da verujem. Evo, došla je u školu bez svoje glupe kape. Evo, ovaj lik će sad proba da joj se udvara. Hej, Hana. Žao mi je zbog onoga što sam ti uradio. Baš smo loše krenuli. Izgleda da, ljudi, on je zapravo promenio svoje mišljenje njoj. Sada kad je skinulo kutiju sa glave. Kako je lik bezobrazan čovječ, ja ne mogu da verujem. I ova devojka je bezobrazna. Znaš šta, ovo dvoje baš su bezobrazni, baš ih ne volim uopšte. Ej, boli me ovo, kaže joj skloni se od mog dečka, mene ne zanima, znači ova plava devojka, ljudi, ona je tako loša osoba i ovaj lik isto loš u potpunosti. Čekaj, ali ispao je ovaj dečak, hoće on sesti da se druži s njom. Izgleda da je zapretio ovom bezobrazniku. Ljudi, ona je na kraju postala samopouzdana, tako treba i vi. Nemojte da date drugima da vas zezaju. Budite samopouzdani u sebe, jer će uvek biti neko ko će se sprijateljiti s vama. A vi se kliknite ovdje, vidite kako sam pozvan u pravi Squid Game i ostavite like i subscribe.